beče, pusti me da kažem. On kaže da njegovo mišljenje nije dobro stvar. Mogu li ja da kažem što imam? Mogu li ja da kažem što imam? Ja donosim zaključke na osnovu njihovih postupaka. Donosim zaključak. A misli drugačije. Da li ja kreiram i kako, na koji način i koliko meni treba da kreiram svoje mišljenje, to je nešto drugo. Pustite se vi toga. Ne. Ja, Mićo, on utiče na moje mišljenje. Smatriš da je ja moje mišljenje manipulacija s nekim. Ja sad kažem da zašto to misliš da ja mislim? Moje mišljenje je javno, zašto ti a njegovo misliš je da ja tajno imam... koje on ispoljava ne. Onako zašto kako smatra misliš? Da nekoga... E ja sad kažem, ako se ja družim sa njom, ja navodim nju, isto tako oni koji šetaju danima, isto tako navodi ga. Sa svem uticajem, da ona loš čovjek, da ja navodim nju i tako, da li će na Janjuša. Tako ispada, tako. Ako on kaže da ja utičem na Janjuša u drugaricu, isto tako ja kažem da me slušite nešto sa njegovim pričama. Ako smo prijatelji, čutiš. Samo malo, mogu ja da kažem? Ja se na tebe, ja ne urlam. Ja ne urlam. Naravno. I ja prihvatam, ja prihvatam da on misli tako. I ja se ne bunim, zato što znam kako jeste, da to veze s mozgom nema. Ali on je taj koji ovdje skače i koji činjenično stanje i on je taj koji govori i priča sa njom o tome. I ona sa njim boravi u pubu naprsno kad se prekida druženje između njih. To je činjenica. Da, a zašto se samo moment. Ja ovdje nisam ničiji bračni sudija. Samo malo. Meso neće da kaže ne. Zbog čega se naprosto preklinulo njihovo druženje. Samo da kažem. To je cijela priča. Samo ću da kažem ništa stvar. Tu je, vi gledaj, kao što gura. Ne, ona je došla kad je prekinula druženje, a ne da je Mića na gore da prekine, što vi pokušavate to da radite. Vidi Mićo. Samo sekund me se da pita Miću. Reci mi Mićo, zbog čega se po tvojom mišljenju naše druženje preko. Iz ljubomore hlašite. Hlašta ljubomora. Ti si druže ovako, da ti kažem jednu stvar. Ja sam te smatrao iole sam te smatrao da si, ono, da imaš ikakve bilo koji komentar. Ti si totalno prso. Ja prso. Jesi majke, kakve ljubomore, druže. Ja sinoć, je li neko slušao moje izlaganje? Jao, sinoć, jao. Kako je druže ljubomore, ovaj čovjek nema pres. Ovaj čovjek totalno... Evo, ovo mogu da pišu tako doći. To je Janjuša. Janjuša je ljubomoran, najljuboriji na svijetu. A na koga ljubomoran, druže? Evako, sad ti ja pitan. Evako, moment, šta ti je Janjuš rekao što ste mi rekla danas? Ovdje u čošću, šta ti je rekao? Šta mi kaži? Se bojiš da kažiš? Ko bolan? Izvoli, evo, djevojka danas utvar je rekla, izvoli kaži. Pa kome je rekao, druže? Meni rekla, djevojka, izvoli kaži. Ona ti rekla, ova bolesnica. Ja kad sam imao ti sada bravi, izvoli kaži šta ti rekao. Ko ti rekao, ajde čujem šta ti rekao. Daj, Mićo, totalno veze nema sa životom. Evo, ja prsu, izvoli kaži. I veze s mozgom nemaju. Evo, nešto, kažu, veze s mozgom nema sada. Pa šta rekao, šta, druže, reci, Bog te jebo. Pa koga boli me kurac za nju, druže? Čovjek je totalno prso, neke. Ne, pitanju, šta? Miće je čovjek koji hoće da uzme Ameli. Stani, druže, pusti mene da ti ja kažem ko si ti zapravo u realitiju. Čovjek koji hoće da uzme nekoga gdje vidi da ima kvalitet, gdje ima materijala za realiti. To je Aneli. To je Aneli. To je ove godine Aneli jer ne vidi nikoga od nas ovdje, onoga koga bi on mogao da... Imaš pravo to da radi. I šta je problem? Ali kažeš da je to tako. Pa reći onda Aneli. Evako, kad ja imaš kaže, Aneli je moja djevojka ili djevojka, ja ću reći, čestitam, izvolite. Ko da kaže? Ti imam ti. Pa ne mogu da kažem kad nije. Ti manipulišeš ovdje. Naravno, rekao sam. Ti šapćeš, ti formiraš, ti petaš, ti lažeš. Ti ćeš da napraviš od nje pobednicu. Ja ti kažem. Pobednicu, pobednicu. Čovjek je ljubomoran na mene, pa bolesno je čovjek. Sad sam ja na Janjuša ljubav. Jesi, druže, jesi, ja sam tvoje noćna mora ceo period kroz realiti. Ti samo znaš da se... Strašno, Janjuševiću. Da, druže, tvoj, ti želiš da ona želi od tebe ovako. Imaš nešto god da kažem. Hoće da kroz realiti, ono što je Zorica Marković radila sa mnom Ćurčić. Mića malo mi je... Mića malo mi je... Kažem što je Zorica Marković radila. On hoće to da radi sa tobom. Kako si ti glupa, ko kurac si glupa. Ja glupa? Da, ko kurac si glupa. Što čovjek sluša mene, kad ja dođem i plaćem, što treba da me i on izbaci iz pubu, šta? Sve šta je bilo u pubu, sve. A šta sam ja tebi rekao? Sve što prikažite. Janjuševe lažne obećanja, Janjuš opetali. Šta ti pričaš, jemo da li sam ja tebi nešto rekao? Šta on radi? Pa jesi bolestica, imaš bolest u facu. Bolest u facu ima. Ma daj, ti si nebita, dej, ti si druže, ti nebita. Tebe ne bi vidjeli tvoji da si u realiti, da ti nisam dao malo ves. Daj, sjedi, ti me ne interesuje. A što si rekao, sam bolestnica? Da ti kažem jednu stvar još jednu.
čovjek iz niđe nikom nije palo na pamet, on je vidio, ja sam ljubomoran. Da, ljubomorsko pašina. Zato što on kontrira sve meni u životu. Ljubomoran! A mene boli kurec. Nije istina, nijednom te nije pljunao čovjek. Nijednom nije rekao protiv tebe nešto. Šta je to? Sad traže, ljubi. A sad kaže, zato što si se digao, nijednom nije rekao. Kako se zove reakcija njene priče za izvoljenju muža tvoja na tu priču? Ko je to rekao da sam ja imao reakciju na to? Zbog toga se posvađu. Ko se posvađu? Ti sa njom. Šta si joj rekao za... Daj, Darko, završio sam. Jesi joj rekao za njega? Daj, druže, ja sam sprdao. A evo, Janu se, daj, mani me, druže. Ovo je Miće, ovo je jako ti je loš reality. Ovo je manipulator. Totalno si, jesam, normalno. To sam govorio svim živim igračima i svim učesnicima. Lepi Miće će uništiti Aneli, možda će dovesti on do nekog mesta, ali će ti jebati majku. Toliko od mene. Evo, ja volim ali, jednog ja dana, vidi ovako. Ja sam posljedno ono što sam se ja odvojio od tebe. Ja pokazao ljubomoru, pokazao brigu za njom. Bože, e, to Bože, je moj uspjeh. Bravo, konačno sam ga natjerao da kaže da mu je stalo do kome, nje. Kome je natjerao? Da, ja, evo, ja moj pan. Evo, pa ja sam je spasio onoga što ti misliš da jesi. Ja sam je spasio nečega što ne bi valjalo ovom realitiju. Toliko. Darko, kralju. Toliko od mene. Pa, dobro, kralju, vidi kralju, to kralju, to kralju, batali mene mić od te priče. Ja sam s tobom milion puta sklađao. Dobro, ja se svaki u koje... Svaki put ustaneš vidi, da braniš neki dijelo, svaki put, kralju. Slušaj, Mićo, tako, ja sam... Možete prije... Evo, ja sam izrapljeni starac, budaletina, o, ja sam sve. Opa. Ali evo, žal, ova gospođa, ne vjeruje gospodin. Zašto kaže Aneli sad? Slušaj ovo, ja prolazim, kaže... Alo, nemoj biti ljubomoran. E, Darko, on je meni rekao, dovest će te do trona. Pa govorim, nemoj biti ljubomoran, šta treba da mu šuti? Pa to su te njegove igre, evo, sad je tebi drugčije Darko ispričao. Došao je do mene i rekao, lijepo će te Mića dovesti do trona. Imam pravo da kažem. Ja imam pravo da kažem, nemoj biti ljubomoran. Pa ja, on bi najviše volio da sad ja idem tamo po kafi i da molim da idem da bježim. Vjerovatno bi to volio. Slušaj ovo, Tebra. Jel veruješ ti ovo? Da, cijelo vrijeme izlačeš ja Ana Čurčić, ja ovo, ja ono. Ti jesi Ana Čurčić. Dobro, jesam. Nego te trpim ovdje i čutim ti. Jesam. Čutim ti, jesi. Dobro. Jesi, naravno, da si došla ovdje da budeš to. Šta je problem? Po čemu? Ma šta po čemu? Po čemu sam došla? Pa jesi. Pa ja da sam došla, ne bi se muvala s tobom. Pa zato što neću, nije. Ne bi se muvala s tobom, da si se prukala da sam ja. Ne bi kao ja sa tobom. To je moj brat. Ana Čučić, je li se ona ovuda valjala po garnituri? Devojko, ima svak različit... Ima svako različito kako će da učiniti. Ma je li ozbiljno? Jeste najozbiljnije, najozbiljnije ti kažem. Evo, ovo šta je nebo ovo govori, ljubomoran, zludio, što sjedi tamo sa mnom, a zamišlji da uđem u vezu, odrešem se ovdje za grede. Bože, Bože, čovjek ne zna ni šta priča. Miće. Totalno si izlapio. Totalno si izlapio. Zamolit ću velikog šefa hlor da promeni što pre u bazenu. Ne može više ovaj hlor istrošen. Evo, istrošeni. Svaki put kopi pese isto. Isto se. Šalio sam se. Sinoć ima tri skada. Jedan za sudiju, jedan za novine, jedan za sebe. Šta ti je jebote život? Šta ti je? Šta ga diraš jebote? Sudce gleda te život. Pa ne vadiš ga iz ruku čovječe. Šta ti je? Darko, moram ti reći jednu stvar. Oni su jedno za drugo u pavu da borave, ali će imati veliko protivnika. Evo, idemo! Veliko protivnika. A onda će... Evo ko se takviči! Normalno. Pa evo ga, pa je ovo su tvoji Darko! Ja ovdje treba da pobjedim, tu sam krv prolio svoj! Njega boli to! Što ja, evo, možda nekome ispadam, ne znam gdje je žrtva. Kako je žrtva? Na početku se Darko izjasnila da nisam nikakva žrtva. Šta ti je čovi smiri, sad ne zajebava, brad. Da ne želim biti nikakva žrtva ovdje. Bum! A ja sam ovdje s time se nakon 3-4 dana umala. Darko, je li ovo novo komponovane, Iva Grgurić? Ne, isto, sve. Tako je, Darko, jeste. Samo ona u srebrnom kavezu dolazi nam iz srebrnog kaveza. Da. Ono je bio zlatni kavez. Ne, ja draga sam još... Draga Aneli, ja da ti objasnim jednu stvar. Ja sam iz još bolje kaveza došla. Pozdrav, pozdrav. To su pobednice našeg, našeg realitija. To su ikone naše zemlje i naše države i Balkana. Ludnica. Tako da, Darko, ja reći ti još jednu stvar.
Stojim iza svega što sam rekao za Aneli, ali baš ono što sam uvek govorio, njenu najveću manu, koju sam govorio, da je... Pokvarena. Pokvarena, pokvarena, utripovala se sad, neko će stati iza nje tu, neće biti sama, razumiješ? A zapamti sad ovo, mene neće ovdje niko dirati, druže. Jer nema potrebe da me dira. Ali nju će dirati. A ja ću se i tekako sama braniti. A ti braniti. Ne možeš se sama boriti. E, to ćemo da vidimo. Ja sam danas imao... E, sad ćemo da vidimo. E, to si onda ti. Onda e, nemoj da ti nemoj da kukaš. Onda ćemo da vidimo. Branit ću se i onda tekako. Nemoj, i treba. Ali da. Nemoj da kukaš da ti je Janjuš nešto uradio, pa ti ne možeš da se izvadi iz njega. A vidjet ćemo šta budi ti možeš meni što uraditi. Kažem, pa ono što ja si malo prije pričala. Vidjet ćemo. Ti meni. Ti a meni, devojko, ne možeš ništa uraditi. A dobro, to ćemo da vidimo. Okej. Ti meni ne možeš ništa uraditi. A ti slobodno radi šta god ti misliš da treba. Dobro. Pokazala si sad da me uvijek guraš u vatru, da me guraš u govna. Sam si sad imao napao čovjeka bez razloga. Čovjek nije rijetna riječ. Devojko, ja nikada u životu nikoga ne diram bez razloga. To moraš da shvatiš. Dirao si sad Miću bez razloga. Što se mene tiče... Tvrdiš nešto da mi tamo pričamo što... Ma ko tvrdi, kretenko? Ti. Ko, šta sam tvrdio? Šta sam tvrdio? Nemoj da me vrijeđaš. A šta sam tvrdio? Ništa. Druže, šta sam tvrdio da ja? Šta? Šta tvrdio? Reci. A da reci šta tvrdi? Nemoj da mi ubacuješ riječi. Pa da ništa. Dobila si otkaz i to je kraj. Jel ima nešto dalje? Jel ima ljudi mi ovdje nešto dalje da pričamo? Kada me vidite, posle mog izlaganja o sinoć i danas, kada me vidite da sam ja došao ovako oko nje, da ja sa njom, da je dobacujem, e onda mi recite da ja lažem. Do tada nemoj da mi je riječ ko rekao. Da mu ne bi ja jebao mamu u pičku. Riječ da mi je neko rekao, ako sam sinoć rekao sve kako jeste, kada me budete vidjeli da sam se pomirio sa ovom djevojkom, kada me budete vidjeli da je dobacujem, kada me budete vidjeli da radim nešto što ide na ka tome, onda možete da mi kažete šta hoćete, ja ću da ćutim, a vi mi recite pičko jedna. Normalno. Jel to okej sa moje strane? Toliko, druže. Nemam dalje šta da pričam. Šta je bilo? Bilo je, rekao sam Darko, još jednom da ponovim. Ona mi je bila jako draga i krenuo sam da se vezujem za nju previše nego što mislim da treba da se vežem za nekoga, jer ne želim da se vežem. Stavio sam tačku i kraj sam donio u trenutka kada sam vidio da će otići u pičku materinu. To je više kraj. Nema više da li sam ja ljubomora, ne ljubomora i ne znam ti nja šta. Mensure, meni i Mići ili ovo sada? Darko! A ko je sada? E pa ovo sada. A što ne pitate Janjuša, koji je Janjuš pravi? Isti! Ne, ja te pitam, jel tebi žao što vi niste u boljoj komunikaciji? Naravno da mi je žao! A tako se ne ponaša žena, kako mi je žao? Ali kako se on ponaša? Kako? Pa evo, malo priča fino, sad se digo vrišni. Upravo sam o tome i pričao malo pre, da mi terati i nate. Odakle ti ponaša? Potreba, zato i optužuju Miću. Ali bez razloga. Ti si napravila da ti to da optužuju vidim. Njega. Jer znači, si ja ti otišla sad. Kod njega i tebi je to vetar u leđa da se ponaša i ti ćeš sad ovdje ovako da se ponašaš, a onda ćeš da odeš tamo kod njega i da plačeš. A onda će on posle toga na to tebe da brani. A ti ćeš opet ovdje dolaziti i govna. Ja i to nikuda leži. Ne leži. I to nikud. Ne ležiš, pričala si s nama i plakala. Jesam Mića prvi dan. Mića plakala kad je pričala. Jesam li danas pričala o nje? Mi ju isto ovo smo pričali. Izvini. I tad si plakala, šta sam a sad jebeš šta sam majku. Rekao? Šta sam tada rekao za Janjuša? Šta sam tada rekao? Sve normalno. Nije ništa, ništa ja stavio i ništa rekao, nisi rekao. Ali ti kažem drugu stvar. Jesi li ti ta koja reci žali šta? Ili si ova koja napušava? Pa normalno da napušava. Ja sigurno nisam ona koja napušava. Pa sad si me napušava. Pa što to radi? Pa sve ne. Sad si me napušava. Ne, tebi nisam napušavao sa Miću, druže. Kako može tebe neko da traži? Aj, sa Miću je na Miću skočio. Pa onda budi pametna, pa ne daj. Jesi li ti malo prije rekao da on čeka moje izlaganje da bi skočio na Miću? I ti njegovo i... Također, pa što njemu ne govori? Pa upravo se sad dešava situacija. A njemu onda ne govoriš to? Zato što je bilo pitanje za tvoje ponašanje od kad si otišla u pub. Zato te pitam. Ali šta ja loše radim? Zato što on nije plakao. Pa je Marko, terao inak. Ja on je takav. Alo, ja skočio pa na Miću, ja sam to ja rekao. Sam ja. To i... sam ja. Pa šta je onda ovo? Šta je ovo? Što pa se imam pravo ponaša? Da se odbranim nekad, da pukrem. Šta a što ne pričaš da... normalno? Ovdje. A što ne pričate normalno? Pa to je pitanje. Pa ne priča on normalno. Ja. Kako ja ne priča? Ne priča. Idu ne da pričaš cijeli noć. Ja sam zato da se pošle na Oštrvo.
Sa zadovoljstvo njih dvoje. Sa zadovoljstvo. Evo dajem prednu velikom šefu, jer sad je na ostrvo. Jer ja Miđo, njeno ponašanje govori o tome da si ti dao vetar u leđa. Samo ja ne, dobre, ne dozvoljam nikom ništa. Ako sam ja ali ti si svoj da li je dao ili da si ti samo inicijativno ja i ne znamo šta vi pričate tamo. Ja ne mogu trenutno boraviti u kući. Ne mogu. Ne odgovaraju mi ljudi. I samo da kažem jednu stvar. Kad si bila u kući, bila si tužna. Kad se razvili, kad si otišla u pub, jebeš majku svima. Pa normalno da će onda biti. A pa kome jebe majku sve što sam se digla? Treba da šuti na sve, jeli? Samo da kažem, ja lakšu mom drugaru. Samo moment. Kada sam ovdje ja govorio to, Janjuši lakši njoj rekli šta će da, reći Janjuša žena za nju kad se ponaša? Če sam to rekao? Rekao sam. A što napadate mene? Ko šta će reći? Ja tebe nisam napao. Ko šta će reći? Napao? Ti si rekao, ja sam rekao za kako mi što ima sada moja žena od tebe. Ali Mićo, oni su to prevazišli. A napadate možda se sada razli. A napadate mene zbog toga, kralje. Kako je to veze s ima sa tvojom izjavom? Zato što napadate mene zbog toga. Ti mene ne možda ubode ništa. E, Mićo, ali napadaju te zbog toga što sad to ponavljaš. Kako da ne? Ali pa prešli su oni što ne ponavljaju se toga. Džaba! Sve radi što oni rade, sve. Sto puta sam rekao. A onda nemoj da kukaš kad te okrivi. Radite samo svoj korist. Ja ti to kažem. Zato što im to kažeš. Zato ti napadaju. Prošlo godine što nije mogao. Ove ga baš lomi. Ove baš ništa ne može da potrefi. Ali baš ništa. On misli ovo zadruga tri. Ovo je trenutno stanje mi dvoje. Da su ljubomorni. Ali ne trebate da se na koga ljubomorni čoveče. Sam si digao i svađa se. Krivi čoveka koji ništa nije kriv. Ma ti ćeš da odbraniš lepog Miću. Pa se ti zajebam. Ali koga brani? Koga brani? Ja govorim. Ko što mene misli ima zaboravati. A šta da kaže? Jeste, jeste. Ona će tebe dobrani. Stvarno si folirant ozbiljno. Dobro, jesam. Vidi, ozbiljan folirant, da se ne lažemo. Ti si ozbiljan folirant. Ne mogu da ti kažem nešto lijepo sad kada si folirant. Ja nisam, ali ja nisam, ja kažem sve kakav sam u životu. Izvini, kakva si ti? Ko si ti zapravo? Ja sam folirant. Ko si ti? Ko si ti? A reci mi, ko si ti? Folirant. A ko si ti? Ja sam najgori, zna se za mene kakav sam. Ja sam folirant. Ja imam dobre i loše strane. Dobro, ja sam folirant. Reci mi, ko si ti? Folirant. Folirant si, jel? Pa nemoj da se praviš da si divna. Ko se pravi? Ti se ja se praviš. Ne pravim ođe ti da sam se divna. Pravi zato što ja prebacuješ sam u jednom na mene. Nisam na prebacuješ. Ja nisam svalio na tebe nikada ni jednu krivicu. Ja sam govorio poliran. Sam da sam ja kriv, ali nemoj meni te fore. Bolje bi ti bilo. I to je trebala hrabrost da priznaš za nekoga za koga ne znaš da li ćeš biti ja u vezi. Ja te nisam optužio. I onda pra hrabra pa ja imaju prave reakcije. Ja sam ti jedno ti je žao, žao ti je. Da pratim, nije žao, jeli. Sad deluješ kao da ti nije žao. Drugo ti nisam rekao. Janjuš, to ti nikad nisam drugo rekao. Da si bilo sva, zato... On je sva gleda u svoju korist kako njemu odgovara. Kažem. Nema veze. Ma meni ne odgovara. Meni ste vas dvoje top. Meni ste top za vezu. Ma je, oni evo jesmo, ali ne možemo biti na silu ako čovjek neće sa mnom vezu. Ne znam što ali... nije jasno. Pa normalno. Pa ko kaže? Ona je do juče htjela to. Ti hoćeš da on, to je pro, ti hoćeš da on javno kaže da hoće. Ne! Ko je to rekao? Kako? Dozvoljavaš li, mogu da te pitam nešto? Mogu da je pitam nešto, pite, samo malo. Pite. Dozvoljavaš li da... Samo malo! Mićo! Dozvoljavaš li da te drugovi hvataju za dupe? Ne. Okej. Okay. Raj, tačka. Mensur, izvoli, izreci svoj stav, prekinuli ništa. Smo te. Meni je sve rekla. Okej, okay. Jer niste u vezi? Ne. Rekao je da šta želi od tebe. Ne. Ti si rekla šta želiš od njega, ti si pristala na taj odnos. Prihvatila koji, si to i predala, na si, predala si mu se. Ti si se predala njemu. Aš. Kao što se zove to kad se devojka preda muškarcu, to ti voliš da opere se više često. To se zove emocija. Predaja. Emocija se zove. Ja tako ću se dala. To se zove. Evo, odnos. To se zove emocija, ali ne kao ti što kažeš kurva. To se zove emocija. Ne, ništa sam vidio. Zaljubljenost, kada emocija. Kada neko ne prizna vezu, a leže u krene sa nekim koji prijatelj, to je za mene kurvaluk. Tačka i kraj ponavna. To je za mene kurvaluk. Ne, to je ono. Da mi je dijete moje, to je za mene kurvaluk. Nije to kurvaluk. To ne može da se zove kurvaluk. To je šema, to je prijanje. Prijanje jedno druge. Ćao, gospodo. Ćao, šemaši. Onda se ta djevojka zove Šemica. Normalno, samo Šemice, malo. Samo malo. A ti, Mićo,
treba, pošto kažeš da se to zove tako kako ti kažeš, ti treba da pustiš to, da se to dešava. Ja te puštam. Oni... Ja te puštam. Ali vidi ovako i mesur ja sad, Darko, meni mesur isto. Samo sekund. Šara mi mesura odmah sad da demakujem. Sad je ovako. Samo sekund, moram da ti kažem. Dajte da kažem, nisam završio. Jeste, evo ja ću i mensura odmah demantovati. Nema veze što sam dobar sa njim. Dečko stoji tu već pola sata. Brate, okej, demantujem, ali evo da završim. Nisi ništa rekao, ne možeš da dođeš na reč od nas. Darko, ne želim da kažem ništa loše. Ništa, to nije nešto... Samo malo ljudi, Mićo, evo. Mićo! Mićo, ja želim da kažem Miću da ne treba da se boji. Da ću ja nakon 6 mjeseci da se ja neću takmičiti, da ja neću biti ničo. Ono čega se ti najviše bojiš. Ja se takmičim! Ajde, koga se ti bojiš, da si dobro. Ja se takmičim! To bi reka Đedović u peticiji, jedini Mićov strah je u realitiju da Mensur ne pobjedi. Ne piše budalaštine. Pa da se nadovežem na to. Ali to nije bitno u ovom trenutku. Vi to radite. Mića nema ništa. Mića ima samo sebe 10 godina. Ja na 6 mjeseci izlazim. Ne treba me nikakvi admini, nikakvi fanovi, nikakvi fotoni, nikakvi ventilatori, nikakvi frižideri, meni nikakve pare, meni ništa ne treba, ja sam bogat čovjek, jako stjena, moćan, snažan, svakakav. Evo, idemo, ajmo u bazen, muškarci, jebači i šmekeri, ajmo u bazen, ne mogu, ne. Čekajte, čekajte da ovako kažem, Mićos, čekaj se, ladna voda. Moja ladna voda! Ja, Darko! Darko, biti ladna ja sam voda. Se isključio, slobodno sam do nedelje, molim, ne može? Dobro. Ćao, brate moj! Darko! Ovako se priča, gospodo zdržgari! Kažete daj, šta mislite, ga, vidiš da, je čovjek tata, dobio, da li me brat, Ifrat da li će dobiti, ko, čovjek će dobiti Ifrat, završit će mi serijaliti, druže, neće dobiti pare, molim te ga prekini, druže, slogirat će se čovjek ovdje, otićemo svi kući, za 130.000, 150 sam ovdje, druže. Hoće mi prekinuti realiti, čovjek dobit će Ifrat. Je lako, ako uđu brak, vi dvoje, ja ću kupiti garsonjeru lagano, bez je brak, u kotežu. Je, evo, ja kupujem garsonjeru u kotežu, uđu li brak, evo. Čitaš život problem. Čitaš život priča isto. Evo, evo, tata kupuje garsonjeru u kotežu. Čovjek nije platio. Za vas, za Pavla i za Marbelju. Naćemo je kralju. Čovjek račun nikad nije platio. Evo, Đedoviću, ja kupujem njima garsonjeru, uđu brak. Pokažite, molite, pa kako da, kako sad podržavaš da udata žena uđe u brak? Da, da. Jer danas si rekao da je u braku. Da, kurvaluk je kad nije brila šmeza, radiš te stvari kao zave i što vi kažete, kanje šme. A čekaj. Kako misliš da ti prijatno, to... Prijatno, rekao sam, obratio sam se, gotovo, ja sam skup čovjek, ja koštam mnogo. Pa radi od 27.30, obratite se. Molim te, ko Boga druži, Darko, vidi za čovjek, ne znam. Janjuš, volite, čao Janjuš. Okej, okay, brzo ćemo završiti. Čao Čomi. Nadam se. Nadam se da ćemo brzo završiti. Ja sam pojedno 15 godina mlađi od uglavnom svih njih sa kojima se družim. I ne bih ja rekao da su oni nesnađeni i da se ne snalaže baš najbolje u tim odnosima u kojima se nalaze. A između ostalog, ja ovdje sada nisam ništa rekao što se nije desilo. Oni su od prvog dana u tom nekom odnosu, kako ga oni nazivaju, drugarskim, prijateljskim ili ti ljubavnim, kakvim god.